Predstava Marko u zemlji igračaka pozorišta Hajde obradu i dan iz Beograda počela je nedelja druženja dece u okviru Pirotskog kulturnog leta. Mališani našeg grada, uprkos velikoj vrućini, uživali su u zajedničkom druženju sa glumcima na sceni kroz interaktivan komad Marko u zemlji igračaka. To je jedna predivna predstava u kojoj mašta postaje stvarnost i tema predstave jeste mašta i snovi. U predstavi se pojavljuje vila snova koja našeg glavnog junaka Marka vodi na jedno čarovno putovanje u svet snova, to jest u svet igračaka. I naša poruka ovom predstavom jeste da želimo deci da kažemo da treba da veruju u svoje snove, da treba da maštaju i da samo ako veruju u svoje snove, čak i ako drugi ne veruju u njih, da će se oni ostvariti. Ovo pozorište osnovano je 2013. godine i realizuje projekte i programe iz oblasti kulture, umetnosti, edukacije i kreativnog razvoja, namenjene deci i mladima. Matična scena im je Teatar na Savi, koje je prvo profesionalno pozorište na Novom Beogradu. Njihove predstave su na redovnom repertuaru pozorišta Akademije 28. Učesnici su brojnih festivala, manifestacije i kulturnih dešavanja u zemlji i regionu. Deca su deca, zaista isto reaguju, nema razlike gde igramo. Mi igramo predstavu potpuno isto i u Beogradu i u Srbiji i veliko nam je zadovoljstvo, zaista deca su najiskrenija publika. Druge večeri druženja sa decom ova pozorišna trupa odigraće predstavu Čarobni bunar želja. Đačke čarolije su na programu u četvrtak 4. a Peđulina u petak 5. jula. Predstave počinju u 19 sati.